Poslanik SDS-a u predstavničkom domu Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine Dragan Mektić izjavio je da je učestvovao u radu Ustavno-pravne komisije ovog doma zbog inicijative za rešenje problema koji građani Bosne i Hercegovine imaju u vezi sa COVID certifikatima, zbog čega im je onemogućeno putovanje u zemlje Evropske unije. Znamo šta znači nemogućnost putovanja naših građana iz cijele Bosne i Hercegovine, pa iz Republike Srpske u Evropsku uniju. Naprosto čuo sam i neke inicijative iz Republike Srpske da je neophodno da Ministarstvo civilnih poslova Bosne i Hercegovine pozove nadležne entitetske institucije Brčkog distrikta i kantona iz federacije da usaglase rešavanje tog problema sa tim certifikatima i kodovima i naprosto na jednu inicijativu da se to centralizuje na nivou Ministarstva civilnih poslova. Ja sam predložio jedan zaključak na Ustavnoj pravnoj komisiji i on je usvojen. Dakle, da se samo na nivou Ministarstva civilnih poslova i ovih institucija sa nižeg nivova postigne jedinstveno rešenje, a da se pitanje izdavanja certifikata decentralizuje na nivo kantona, entiteta, Brčkog distrikta, u stvari da to bude onako kako je i do sada bilo. I to je moj bio interes da se ja pojavim.